ovaj operativni centar treba da omogući da se u veoma kratkom roku locira eventualna letelica koja se izgubila iz vidnog polja radara i da se ljudi koji su ugroženi životno spašavaju i transportuju kako u vojne, tako i u civilne bolnice, čime praktično omogućujemo da naše nebo bude bezbedno, da bude u nivou onih zemalja koje su odavno već svoj sistem srčne rescue razvili na taj nivo da se vode kao veoma razvijene.